Odo i ja, kući. Kući? Afrika. Šta je onda? Šta ću ići, dovo ću dole. Dobro. Dole je muška kada. Ja, neće, ali dobro. Gdje što ti? Ona, ono... Ovo se ja da štire, nema se. Ajmo, Djevar! Idem. Oj, dragi, ba, hoćemo ići. Ej, djevar. Sulta, mašina, je poražena. Mira nekako sluta najaslava je. A? Mira nekako najaslava je. Ja šta je? Mira je on, samo već kad se ovo hrani. Neće se ti najst. Zlatanja. Neće sjena izgleda. No, to samo ima volju, da. Na roba. Zlatanja od Muje Hrvačića. Maj. Muje Hrvačića. Thank you.
Mala Afrika. Mala Afrika, Muje Hrvačić. Ne poraži. Briza, Briza, Mujo Hrvačić. Brizan, Brizan, Mujo Hrvačić. Awesome.